Gospodine Nikolić, iskreno čestitam za veliki uspeh koji je Radnički ostvario. Sećamo se i prvog dela prvenstva, znamo kako je bilo u drugom delu prvenstva, tako da samo vi, na kraju krajeva i vaši prvi saradnici, znate koliko je bilo teško ući u prvu ligu. O tome ćemo mnogo šire, ali evo danas vaš prvi utisak, s obzirom da je na ovom terenu gde se pobeđivalo sada svečano. Hvala na čestitkama. Bilo je teže nego što možda možete da zamislite, neke stvari se vide na terenu, ali bilo je i mnogo onih stvari koje su bile uperene protiv nas, a nisu bile sportske. Morali smo da se odbranimo i od toga, ali evo, upornost, uporan rad, istrajnost, vera u sebe. Na kraju krajeva došli smo do nečega što je, čini mi se, dobar rezultat za ovaj fudbalski klub, za grad Pirot, za čitavu sportsku porodicu kada govorimo uopšte o sportu u Pirotu. Ja sam stalno govorio, vi ste pre svega dobar privrednik, čovjek koji je zauzet, koji vodi jednu izuzetno uspešnu firmu, javno preuzeće, vodovod i kanalizacija. Međutim, ono što je dodatna vrednost svega onoga što ste vi uradili, da ste imali dovoljno vremena, svog privatnog vremena, da poklonite Radničkom, putovali, preduzimali brojne mere, borili se sa mnogo čime i to je još jedna dimenzija koja govori o vama i vašim vrednostima. A znate, ovo nije, valjda neka sudbina postoji, moram u to da verujem. Nekada sam kao klinac ovde, čini mi se, igrao neku predigru sa pionirima Radničkog, da li je bilo ovde Zvezda, gostovala. I u tog trenutka to nekako postane deo vas i jednostavno sam osjećao i neku obavezu prema ovom fudbalskom klubu. Ovde sam bio i pre 15 godina, tada sam bio potpredsednik, a evo, drago mi je da sam sada kao predsednik fudbalskog kluba Radnički ovde, da sam bio na čelu kada je jedna ekipa, čini mi se, izuzetno homogena, pošto mi je posebno drago, uspelo da napravi jedan dobar sportski rezultat. Mnogo vremena treba i mnogo truda. Znači, govorite o slobodnom vremenu, nema slobodnog vremena, znači, najveći deo svog vremena, pa možda malo na uštrbi onog što se tiče posla, morao sam da otvojim za fudbalski klub Radnički, jer fudbalski klub Radnički ima preko 200 dečaka, ima sve moguće selekcije koje putuju svake nedelje, 2-3 autobusa nedeljno negde idu, imamo prvi tim, imamo ambicije da budemo nešto u srpskom fudbalu, a onda morate da date svu svoju energiju koju imate da bi tako nešto napravili. Ako smo u tome uspjeli, ja sam srećan. Drago mi je da sam prepoznao i to da ovde dođe publika, da nagradi fudbalere aplauzom, znači da smo igrali dobro, da su svi prepoznali taj trud. Pa čak i onda kada smo doživjeli po neki neuspeh, a bilo ga je ovde, evo recimo protiv Car Konstantin, igrači su dobili aplauz. Znači, svi ovde u klubu smo se maksimalno trudili, i to je moralo da dare dobro. I samo još jedan detalj. Vi znate koliko je teško raditi u privredi, međutim, na neki poseban način ništa lakše nije i u sportu, s obzirom na to da ima brojnih problema. Vi ste napravili dobar tim, doveli ste Marka Vidojevića, napravili skladnu atmosferu u slučionici među igračima i ja bih rekao da je to u stvari jedan od poteza koji karakteriše kompletan vaš rad. Potpuno bih se složio. Znači, ono što smo uspjeli, što nismo imali pre dve godine, to je pre svega dobra atmosfera u slučionici. Možete da imate koliko god hoćete dobre fudbalere, pojedinačno oni neće napraviti rezultati ili neće napraviti ono što želimo. Znači, ono što smo napravili, što je možda pre svega Marko Vidović napravio, to je dobra atmosfera, svako je dao svoj maksimum. Da vas podsjetim, samo na polusezoni se nas napuštilo tri igrača za koje su svi smatrali da bez njih ne možemo ništa. Svi su pričali, Radnički je gotov. Tako je, svi su pričali, oni su se rasturili, Radnički je gotov, a evo mi možda smo igrački, možda kažem i slabiji, ali svi oni koji su ovde došli, svojim trudom su nadomestili sve to i kažem, evo, još jednom dokaz, rad, upornost, vera u sebe i to mora uvek da da rezultat. U nedelju će biti ovde svečanost, Radnički, kako sam ja danas napisao kao pirotski brend, zaslužuje da ovaj stadion bude pun. Ja se nadam da će ljubitelji fudbala doći da pozdrave naše fudbalere, da pozdrave ovaj uspeh koji ovde imamo. Ovde će biti, znači, dodela pehara, potrudit ćemo se da to ovako proslavimo baš kako treba. Nadam se, bit će dosta gostiju iz Fudbalskog saveza, svi oni ljudi koji nešto znači, kažem, u fudbalu, u ovom našem regionu, bit će ovde. To je još jedan dokaz koliko ljudi respektuju ovaj fudbalski klub. Tako da se nadam da, eto, ovu priču i ovo prvenstvo privedemo na opšte zadovoljstvo o kraju i da, pazite, nema mnogo vremena. Odmah kreću neke nove pripreme, nova priča. Jednostavno, imate vremena da jednom udahnete i morate dalje. Ali priča u prvoj ligi, što je jako bitno za nas. Tako je, priča u prvoj ligi. Ja još jednom samo moram da istaknem
da je na stotine čestitki i poziva bilo ne samo iz Srbije, nego iz inostranstva, pa čak i sa druge kontinenta, iz Amerike. Znači, mnogo ljudi, čini mi se, ovaj klub zna, voli ga na neki način i svi ti ljudi su htjeli da podele radost nama zato što smo uspeli. Gospodine Nikoliću, hvala vama i vašem timu za sve ono što ste uradili i što ste nam vratili prvu ligu. Čestite. Hvala i vama.